A on kaže, ja ne mogu, meni samo prase vraća u glavu sve što bi ja radila. Sve mi se vraća, ne mogu da kažem da nećemo. Ostavlja sumnju. Ostavlja prostor. I ovdje će gledoci u sredu. Ne da je može da sam pogledala u njegovom pravcu, ja idem po kući ovako kao mumija. I samo gledam da ne vidim... Njega, da, i da ne se sviđa s pogledom, da, znam. I to od ovo. Da. I kad mi dobaci, ja samo prođem, pravim se luda. Da. Razumeš? Jeste. Znači, ja bežim. Da ne bih pravila one klipove, pa onda moj pogled, pa kako ja gledam, pa da ne bih bila ni u kakvoj priči. Priči, da. Jer moj reality, da želim da se svodi na Zolu i Bebicu, to je završena priča. Možemo da pričamo o sadašnjosti, eventualno o budućnosti. Jest, jest. O prošlosti se ne priča. Da, da, jest. O sve si pravo, sve to. Najstrašnije osudio Alibabu. Jako je, i ja sam. Što ne viđa dete. A Ivan Marinković mu je najbolji prijatelj. I dan danas ga brani. Da, da. To su dvostruke aršini. U jednoj sezoni luda, drvlje i kamenje, najgore. Anđela. Anđela, to. Šta je bilo? Da. Odlično. Da, da, da. Odlično. Odlično. Zaljubila se. Zaljubila se, priznala da. Emociju. Da, da. Luda se zaljubila i priznala emociju. I priznala emociju. Uradila devojka sve na štetu sebe. Naravno. Strašno, majke. Čekaj, idem samo se obučem. Dolazim ja da znaš ovdje. I onda kad mu kažeš, daj mi tu torbicu da prskam se mu spremam. Koja je torbica, Milana? Tu sivu. I kad mu kažeš, a? Mićo, ti nemaš moj stav, tebi se zove, se zove kako odgovara. On se luti. Drugačije ja da promenim mišljenje. Pa ne možeš. Ne mogu ja sad da imam lepo mišljenje o tebi, imam. Da. I ti dođeš i kažeš meni ili mi uradiš nešto ili mi iza leđa nešto uradiš ili na podmukao način bilo šta. Da. Kažeš meni, vrš, jebem ti dete kopile. Ja ne mogu da ustanem večeras da kažem Anđela je top. Top, da. Nisam promenila mišljenje o njoj. Da, da. Zamisli stvarno tako jeste. Ja, moram da nosim ovu majicu podmukao kad si me podsjetio. Kad će ovo crveno? Ja sam mnogo gladna. Ne znam. Ne znam gdje je Bojana više. Još je rekla da ulazi prva ili druga Helena. Pa da, ne znam gdje je Bojana, ja sam gladna isto. I hoću ovdje da jedem, da mogu da ih gledam u očima. I ja isto. Pogotovo sad pod ovom temperaturom. Ja sam mislila da trebam da uzmem stvari, ne trebam da uzimam ništa, boli mi dupe. Neću da A, slušaj.